Čarobna gumica. Divan je dan u zemlji igračaka i Nodi ima mnogo paketa da isporuči svojim prijateljima. Dobro, otiću. Prvo ćemo da odemo do Uška, onda kod Dine, pa do gospodina Gegavog i na kraju kod gospodine Iskre. Volim kad imam mnogo paketića za prijatelja, a ti otiću. Nodi, stani, odvezi me kući. Žao mi je, Trbo, ali autić mi je prepun paketa. Pa, možeš da ostaviš ovde par minuta, onda će biti dovoljno mesta za mene. Ne, nemoj to da diraš. Taj paket je za Uška. U njemu su papir i olovke i gumica. I? Zar to ne može da sačeka? Žao mi je, ali obećao sam Ušku da ćemo ga doneti najbrže što mogu. Povešću te kad se vratimo od Uška. Važi. Wow, mislio sam da gumice brišu samo olovku, a ova obrisala sebi rupu na onoj kutiji. Ovo je sigurno čarobna gumica. Pitam se šta bi još mogla da obriše? Dobar dan, gospodine Džambo. A šta to slikate? A tu korpu ispred, naravno. A kako to korpu? Pa bila je baš tu, ali sad je izgleda nestala. Barem je verno naslikan na mojoj lepoj slici. Izvinite, ali meni se to ne čini kao bog zna kakva slika. Ni meni. Zdravo, Uško, imam paket za tebe. Zdravo, Nodi. Evo ti paket. Hvala ti, Nodi. Kutija je probušena. O ne, nema gumice. Sigurno je obrisala sebi put i ispala napolje. Da li je tu kod tebe, otiću? Nije. Pitam se gde je mogla. Znam. Sigurno je ispala kad je treba pipnu u kutiju. Ne brini, Uško, odmah ću je pronaći. Ako mene pitaš, Tesi, ništa na svetu nije ukusnije od svežih kolačića od bobilica. Šta tražite, gospodine Gegavi? Tražio sam tragove. Goblini su opet viđeni kako se šunjaju po gradu igračaka, pa pokušavam da ih nađem. Možete to da nazovete slučajem gde se dedoše goblini? Da, to mi se dopada. Slučaj gde se... Ne, nije bilo tako kako ono beše... Kako beše? Znam da si gladna, Tesi, a nisi morala da pojedeš baš sve kolačiće? Nisam pojela tvoje kolačiće, Dina. Sigurno si ih ti sve pojela. Ja? Nisam. Jesi, nego šta? Ne mogu da verujem. Nemoj mene da kriviš. Zašto bih ja pojela svoje? Ne znam, ali si ih pojela. Da vidimo. Slučaj davno nestali goblin... Ne, nije bilo tako, ne.
Mislio sam da sam zatvorio vrata. Koja vrata? Ej, neko mi je ukrao vrata! Pitam se, da li bi gospodin Klimavi mogao da se klima ako bih mu obrisao onu loptu? Ali ne bih to mogao da uradim. Ili možda bih? Ej, ps. Lukavi i Gobo, otkud vas dvojica ovde? Pa, hteli smo zašto smo ovde, Gobo? Došli smo da nađemo sladoled i kamionče i razne stvari. Nemojte mene da gledate, ja ništa od toga nemam. Možda nemaš, ali uz pomoć te tvoje čarobne gumice mogli bismo da uzmemo šta god poželimo. Ne, to bi bila krađa. Mi da krademo? Pobogu i za Boga, pa mi to nikada ne bismo uradili, zar ne, Lukavi? Što da ne? Ne, samo se šali. Stavit ću ovu čarobnu gumicu u džep, tako da ne možete da je uzmete. Meca trba ne zna da mu je gumica ispala. Sad imamo ključ od svake kuće u gradu igračaka. Dobro je. Nazad su mali goblini ostavili na miru. A tu si, Trbo. Izgubio sam gumicu koja je ispala iz uškovog paketa. Jesi li je video? Jesam. Znam da je trebalo odmah da je vratim, ali sam se jednostavno suviše dobro zabavljao s njom. Meca, Trbo, znaš da nije lepo dirati stvari koje ti ne pripadaju. Znam. Zato sam stavio gumicu u džep kada su mi goblini tražili. O ne! Čarobna gumica! Obrisala sebi put i ispala mi iz džepa. A ako su je Lukavi i Gobo našli, napravit će mnogo nevolja. Mnogo. Kako onda te vratimo, Nodi? Imam ideju, ali ćemo morati da požurimo. Zapamti, prvo ide besplatan sladoled, pa besplatni kamioni, pa onda sve besplatno. Sve što treba da uradimo je da se prošunjamo pored zatvora. Kog zatvora, Gobo? Pogledaj, zar zatvor nije bio ovde, a poslastičarnica tamo? Ali sada je poslastičarnica ovde, a zatvor tamo. Šta bi moglo da znači? To znači da ne moramo daleko po sladoled. Hajde. Sada samo da obrišemo parče zida ovde i možemo da se ušunjamo. Prva kugla ide meni. Ja ću to da uzmem. Sad pođite za mnom. Ovo je zatvor. Šta se dogodilo sa poslastičarnicom? Bila je tamo, ali ovde, bila je ovde i sad nije ovde i... Zbunio sam se. Učinili smo da policijska stanica izgleda kao poslastičarnica, zar ne, Otiću? Parp. Žao mi je što sam izazvao sve ovo, gospodine Gegavi. Odmah ću da odnesem gumicu u ušku. I više nikad neću da diram nešto što nije moje. Kladim se da bi goblini voleli da sad imaju tu gumicu.